Majka, šta radiš to? Pijem vodu, ćero. Otkad ti piješ vodu, gde ti je rakija? Nikad ja nisam pila rakiju, ćero. Svašta ću još da vidim. Gde su mi deca? Pa kako gde su, ćero? Pa po kućama sa svojom porodicom i decom. Majka, molim te, nemoj da piješ više vodu, ti se napila pa si poludila skroz, ne znaš šta pričaš. Pa kao moje deca da imaju decu, oni nesposobni. Gde mi muž? Pa ne znam sad za kog muža pitaš. Prvi ti je umro, ovaj drugi kosi travu. Majka, nemoj da me plašiš, tati, nemoj da me zezaš, bre. Pa kako mi je muž umro? Umro, jad. Nisi mu dala pare da registruje auto i on trčao za autobusom da ne zakasni na posao, trčao da pređe ulicu i spiči ga auto. Na mesto mrtav. A nisi se ti mnogo sekirala, nemoj da brineš. A ko mi je sad muž? Pa Goksi kontrabas. Otkrio ti talent da znaš da pevaš i sad idete po celom svetu. Punite sale, pevate sve našim gastarbajterima. Znaš koliko puna si para, ćero, sad. A i nekako nisi toliko živčana kad pevaš. Pa sam ja sad estradna umetnica. Jesi, ćero, umetnica si. Ali nisi estradna, nego više to za proslave, za krštenja, svadbe. Više si slavska umetnica. A jel tata živi i dalje s nama? Bože, ćero, šta ti, pa ne živimo mi više ovde, mi smo sad na Senjaku. Dobio deda za stare zasluge što je proputovao ceo svet tenkom i onda mu dali jednu vilu tamo na Senjaku i otvorili smo dolu u podrumu u restoran, ja kuvam, a deda gosti. Šta ti je život pun iznenađenja? Jao, ćero, pa ja se sad svećam, pa ti si juče trčala maraton. Pa si pala u nesvest, udarila glavu u ivičnjak i zato tebi konfuzija je totalna. Kontuzovana si, načiste. Idi lezi, ćero, a majka mora da ide da slika. Ja trčala maraton. A šta slikaš, majka? Slika mrtvu prirodu u prirodi. Ajde, moram da idem. Ajde, majka, vidimo se. Bože, što je tiho. Pa ovo frižider se čuje. Prvi put čujem frižider. Pa šta se ja da radim? Da kuvam, nemam kome da vičem, niko me ne čuje. Bože, ubio ova tišina. I sve čisto. Pa ovo je horor, ljudi. Ne pita majku koja sam bila na maratonu. Dobro si se setila se probudiš, aj nam daj da jedemo nešto. I mamice palačinke napravi, mnogo mi se jede nešto slatko. Mi samo iscedi ove pomoranđe, molim te. Gibanica. I šljivu. Samo da vam kažem da vas sve volim. Ako vas volim. I ko majka, i ko supruga, i ko ćerka. I ako neko samo pomisli da izađe iz ove kuće, ima da ga ubijem. Ste me čuli? Sad će svima da dam da jedete.